Pozdrav svima. Ja sam Boško Radivojević, dolazim iz kompanije Mainstream i pričat ću o nekom pogledu na cloud iz perspektive federacije, ujedinjavanja clouda i sve što možemo da, da kažem, vidimo iz te perspektive. Ono što je bitno za sve nas jeste da imamo tu dobru stranu, jednu veliku priliku da prisustujemo opet još jednoj ogromnoj promeni nekakve ono paradigme korišćenja uopšte IT-a i primene IT-a. Pa recimo da napravimo jednu štih probu, nek digne ruku svako ko koristi ili misli da koristi neki cloud server ili servis. Pa dobro, tu smo negdje nekih 75%. Verujem da je zapravo i više, jer pre nekoliko dana je Google obavestio da je počeo da uvodi traffic informacije u Google Maps, koje se dobijaju tako što zapravo Google prati sve naše Android telefone i gleda koliko se mi brzo krećemo. Naravno, to je sad ta ona priča o Internet of Things i cela ta perspektiva kako gomila informacija dolazi sa gomile različitih mesta, to biva negde procesirano i na kraju servirano kao neka informacija. E sad, ovo je, IT je nekako, kako kažem, jedno komparativno i kompetitivno okruženje i važno je da vidimo odmah na početku čiji je najveći, čiji je cloud najveći, da to definišemo i onda možemo da zapravo idemo u nekakvu dalju analizu zapravo šta se tu dešava. Naravno nisam mislio poredim domaće cloud providere, tu se valjda zna ko je najbolji i najveći, ali svi smo mi u principu toliko mali da zapravo nismo na ovoj velikoj sceni mnogo bitni. Broj jedan svakako i dalje drži je Amazon Web Services, koji ako je kompanije u odnosu na većine ostale sa verovatno najmanje slobodnog keša uspeva da zadrži svoj primat. Ono što je strašna informacija zapravo je količina fizičkih servera. Amazon je objavio pre nekih godinu i nešto dana da ima negde oko 2 miliona fizičkih servera. Sada ih ima sigurno više od 2 miliona. Da li neko može zamisli koliko je 2 miliona fizičkih servera? Ako kažemo da su to jedan u serverima, da verovatno nisu, njima treba oko 45.000 rekova. Mi u Srbiji, verovatno, kad bismo skupili sve rekove, da li ih ima 300, 500, 1000, 45.000 ih nema. Sa stanovišta biznis perspektive, Amazonu je cloud i dalje manji generator profita, ali su priznali da ove godine će doći do nekih skoro 5 milijardi dolara prihoda u cloud servisima. Odmah iza Amazona se nalazi Microsoft, koji je od svih ostalih, verovatno, tih softverskih vendora prvi shvatio gde treba da ide. Jer ono što sad vidimo jeste da softverski vendori počinju da ulaze u krajnji servis. Oracle, Vovza i svi ostali koji kažu, vi servis provideri koji ste prodavali, ili ne znam, integratori prodavali neka softverska rešenja, doviđenja, vi ste nula, sad ćemo mi da dajemo taj servis direktno. Tako radio i Microsoft, napravio svoj Azure koji je obslužuje jedna od informacija koja je od strane Microsofta objavljena, skoro 1,5 milion SQL servera. Imaju dnevno preko 780 biliona storage transakcija. Priznali su da imaju više od 90.000 novih korisnika koji plaćaju mesečno, znači ono subscriptiona, znači ne sad jedan korisnik nešto koristio 5 minuta, nego dolazi i plaća njihov servis. Ali ono što je kod Azura bilo problematično, naročito negde pred kraj 2014. godine, jeste uptime. Oni su za godinu dana uspeli da skupe čak 43 sata downtime-a, što je za jedan cloud servis, vidjet ćemo nekim drugim primerima, poprilično slabo. DigitalOcean, kao jedan od najbrže rastućih cloud provider koji izabrao jednu jako usku nišu celog tog cloud portfolija, ima negde skoro 9 miliona dropleta, odnosno nekakvih njihovih virtualnih mašina. Dropbox, koji se baš ne uklapa ovu našu današnju priču o cloud federacijama, ali je dobar primer, jeste koliki je njihov scale. Oni imaju preko 350 miliona korisnika i skladište je verovatno, to je sad naravno procena raznih ljudi koji sam mogao da nađem, preko 150 petabajta podataka. Što moram priznati, nije toliko puno koliko sam ja u prvom slučaju očekivao. Google kao pionir u svim oblastima, Google koji jede malu decu za doručak pa malo stariju za ručak, se pojavljuje kao neko ko je broj jedan kada je uptime u pitanju, pa njihov DNS
ovaj što ga Krajko zbog CDN-ova ne voli na 8888, je u 2014. godini ostvario uptime od 100% i nisu imali ni jedan prekid. Njihova cloud storage usluga imala 8 prekida i imali su uptime od 5, 9 i valjda 8 na kraju. A Compute Engine, što je neka njihova varijanta ono za dizanje virtualnih mašina, imala je čak 66 prekida, ali to je bilo tek nekih 99,982 uptime. Videli ste kako je HP-ov projekat Helion otišao sa ekrana. HP kao jedna relativno mala firma koja je investirala gomilu para u cloud je rešila da od 1.1.2016. ugase svoj public cloud inicijativu i rešili su da više neće igrati na tom polju. Broj ovih igrača ovde u budućnosti će opadati, neće ih biti tako puno, ili će se oni, ili će odustati ili će se ukrupniti. Gde je tu Srbija? Mi smo, ne mogu kažem baš jadni, ali smo jako mali. U 2014. godini je prodato 200 servera manje nego u 2013. Ako recimo poredimo sa Nemačkom, u Nemačkoj se prodaje 10 servera po glavi stanovnika više nego kod nas. U Nemačkoj je prodato preko 350.000 servera u 2014. godini. Što se tiče broja domena, ono što recimo kuću koja je organizovala ovaj skup RNIS najviše boli, RS domen je skroz na kraju, ona crtica koja skoro i nema. Prvi sledeći na ovom grafikonu je Belgija koja ima 1,5 miliona domena. Mi smo tu negde na 100.000. Ovi ostali, D ima skoro 20 miliona, UK ima negde oko 12 miliona i tako dalje i tako dalje. Što se tiče nekih procena, koliko postoji potreba za nekakvim, nazovimo naprednim cloud uslugama, public cloud kod nas ne verujemo da ima više od 3000 virtualnih mašina. 3000 virtualnih mašina. Verovatno se kod Amazona toliko provižuje u valjda sat vremena ponedeljkom od 9 do 10, dok ljudi ovako razmišljaju šta će da radi. U Enterprise-u koji odavno vendori guraju virtualizaciju i razne servere i storage i tako dalje, ovaj broj virtualnih mašina je sigurno negde oko 20.000, ali i dalje to je sve prilično nisko. Samo tržište uopšte hostinga i clouda kod nas je procenjeno na ispod 5 miliona evra godišnje, što je u tim nekim krajnjim stadijama prilično malo. Zapravo o čemu mi ovde govorimo? S jedne strane imamo takozvane hyperscalere, Amazon, Google, Microsoft i tako dalje, ali šta je to što njih definiše kao hyperscaler? To znači da su oni napravili takvu uslugu, su oni sposobni da skladište ili da opsluže storage ili nekakve computing zahtjeve koji eksponencijalno rastu, a da i dalje ostanu profitabilni, da to i dalje košta malo za krajnje korisnika. I to je ono što njih čini neverovatnim. Više u modi nisu superkompjuteri, više nisu u modi mainframe-ovi, sada je tu cloud. Cloud kao nešto što je svuda oko nas. E sad, ipak smo mi ovde naši lokalci, i kako sad mi mali da se borimo sa hyperscalerima. Možemo kao Hogar kad mu Eddie rekao da dolaze anglosaksonci da kažemo, ali mi imamo, i ga ovako pogledaju, rekao šta smešne kape. Dakle, možemo stavimo smešne kape i da malo razmislimo o tome kako možemo da pariramo u tom okruženju. Hyperscaleri, ako samo pogledate product listu recimo Amazona, listaš i listaš i listaš i listaš, to samo hiljade nekih R&D inženjera samo smišljaju nove stvari, nove servise i tako dalje, ali naši korisnici ovde, ko je ovde sposoban da koristi te servise? Znači, treba da imamo znanje. Drugo, hyperscaleri, gde su njihovi data centri? Su oni blizu? Pa nisu, oni su možda u Frankfurtu ili Londonu najbliže nama. Za neke aplikacije to je prilično daleko. Drugo, imali smo razne afere, razne pitanja, gde su ti podaci? Gde se nalaze naši podaci? Gde prolaze, ne znam, naše bankarske transakcije? Gde se nalazi priprema sednice skupštine? Gde su ti podaci? Zašto nisu ovde? Ko ima pristup? Je li tamo neki uncle sedi i gleda šta se dešava ili stoje negde, pa neki ujko može da im priđe. Onda, ono što je jako važno za enterprise tržište i uopšte kojom zakonskom regulativom se mi bavimo. Šta kažemo da je zakon koji mi poštujemo? Koje su to pravila igre koje mi pravimo? I na kraju postoji ona deviza koju razni guraju, to je kupujemo domaći paradajz, pa kupujemo i domaći cloud, što da ne. Kad pričamo o Cloud Federationu, ajde da vidimo šta su to razlozi za Cloud Federation iz perspektive nas, operatera, koji se na neki način bavimo tim. S jedne strane, to je bolje iskorišćenje kapaciteta, jer svi mi imamo, u suštini poprilično, slobodnog kapaciteta, što ga ne bismo malo popunili nekim drugim potrebama i tako dalje. Takođe, na ovom tržištu, ako ga budemo
edukovali i kreirali, možemo da napravimo neki trenutak kada će biti potrebno isporučiti neki kapacitet koji neki provider nema. Možemo federirajući naše cloud resurse zapravo da napravimo nekakav lokalni mali hyperscaling, iako smo, verujem, mnogo daleko od toga. Ono što cloud federacije kreiraju suštinski, što još uvek ne postoji tako izraženo, to su virtualni service provideri. Zašto neko od vas ne bi pokrenuo svoju cloud firmu ne investirajući u resurse, ne investirajući u opremu, u hardware, u linkove i tako dalje. To sve možete zapravo da zakupite negde. Pa zašto biste išli kod nekog drugog kad to možete da završite možda i u Srbiji? Takođe, nisu svi cloudi isti. Neko će napraviti okrenuto computingu sa hipervizorima, sa jakim procesorima, neko će staviti SSD-ove i gledati da nađe rešenje za takva opterećenja koje traže jak IO, neko će napraviti, ne znam, Enterprise Cloud, neko će napraviti nešto drugo. Ono što dolazi i što još uvek nije toliko aktualno, zato su zapravo globalni marketplace-ovi za cloud usluge. Nemačka berza napravila projekat ili pod firmu koja se zove Cloud Exchange, koja u budućnosti se u Evropi postavlja kao jedan od, da kažem, velikih igrača na polju preprodaje cloud servisa. Tamo postoje API, jedino što je bitno je cena. Ko da niže, taj će uzeti neko opterećenje na sebi, uzeti neke pare. Ko da višu cenu, taj tu neće postojati. Pored Deutsche Börse postoje i drugi igrači na tom polju koji traže svoje mesto i u godinama koje slede mislim da će biti puno promena na tom polju. Iz perspektive krajnjeg korisnika, onog ko koristi i zakupljuje nekakve resurse, Cloud Federation, odnosno Federated Clouds, je zapravo finalni korak ka činjenju cloud usluga onom krajnjom robom. Znači da to više nije sad neki wow high-tech servis koji možemo da naplaćujemo puno, nego to je nešto što je normalna stvar, kao što je sad smartphone normalna stvar. Isto tako Cloud Federacija ide na tu stranu. Cloud Federacije su zapravo strah, rešavamo strah kod korisnika da ih zaključavamo. On sad dođe kod tebe dati svoje podatke, svoje resurse, sad hoće negde da mrdne od tebe, ti kažeš, ne može. Cloud Federacije su takođe rešenje za te stvari. Osim toga, Cloud Federacije, uopšte taj marketplace moment, rešava mnogo toga u smislu da se provajderi biraju na osnovu nekakvih jasnih, egzaktnih parametara. Neko ima lepši logo ili bolju reklamu, nego ko daje bolji SLA, kakve su performanse, šta garantuje, kako naplaćuje i tako dalje i tako dalje. Što se tiče nacionalnih klauda, postoji nekoliko primera. Najdalje u tome su otešli Francuzi, koji valjda predstavljaju tu neku najjaču nacionalnu stranu u nekoj razvijenoj Evropi, koji su krajem 2011. još za vreme Sarkozija investirali 150 miliona i kreirali dve različite firme koje će se baviti cloud uslugama. Odmah posle toga, ni šest meseci kasnije, izašla cela ona Snowden afera i o tome da zapravo NSA kroz onaj Prism projekat sa svakim velikim hyperscalerom i zapravo ono hosting providerom Americi ima, što se kaže, pipu do njih i može da srče koje god hoće podatke odakle. Oni su rešili da nađu svoj način za ono što su napisali French Protection of French Data i kreirali su firme CloudWatt i Numerici. Ono što je bio jedan od komentara i nekakvih, ne baš epilog, ali dešavanje u Francuskoj, jeste što je ocenjeno kao državni intervencionizam. A što sad mali provajderi ne bi koristili tu infrastrukturu? Ili sad kako sad država ulazi u taj sektor? Ali Francuzi su napravili dve firme u kojoj Francuska kroz svoj penzioni fond ima po trećinu vlasništva i nadaju se da tako reše problem svog nacionalnog klauda. Na nivou Evropske komisije postoji projekat koji se zove European Cloud Computing Strategy, koji predviđa da će do 2020. godine contribution cloud usluga dostići 160 milijardi godišnje i otvoriti 2,5 miliona radnih mesta. I oni su napravili poseban projekat koji se zove Cloud for Europe, koji se bavi edukacijom za public sektor. Kako public sektor da razmišlja kad poručuje cloud usluge? Šta je važno, šta je nebitno? Edukacija. Znači, kad kupujemo cloud usluge, šta je ono što je bitno? U okviru Evropske unije se kreirao i Cloud Team Alliance, koji okuplja provajdere koji su nacionalni, imaju nacionalne cloud resurse, a pored toga imaju dobru reputaciju na svom tržištu i oni ih grupišu jedan alliance, pitanje je šta će biti sa time dalje. Jedan od najvećih korisnika federacije i cloud usluga uopšte u Evropi je CERN.
Cene kroz svoj Open Lab i rad kroz OpenStack i sa drugim kompanijama u tome dao ogroman tehnološki doprinos da se Cloud Federation učini jednostavnim i pristupačnim providerima koji nemaju novca puno da investiraju. U Americi u okviru National Science Foundationa je nedavno, mislim da nema ni mesec dana, kreiran Cloud Federation sa imenom Aristotel, koji služi da njihova naučna inženjerska zajednica ima jedan veliki pool resursa koje može da koristi za raznorazne izračunavanja, istraživanja i tako dalje. I šta je sad taj krajnji odgovor kada mi govorimo o cloud federacijama? Generalno u Srbiji potrebe za resursima su mali. Znači, potreba još uvek ne postoji. I svako od postojećih igrača može sa relativno malo novca da kaže ja imam resurse potrebne za sve vas. Ali da li će se to desiti? Drugo, naši podaci treba da budu naši podaci, treba da budu u Srbiji, ne treba da idu napolje, zato što im napolje možda nije dobro, kod nas može našim podacima bude jako lepo. U Britaniji je pre par godina napravljen projekat G-Clouda, pa je to sad uzeti kao neka reč za government cloud. Šta će, kako će država da pristupi cloudu? Raspisaće tender, pa će neka od prijateljskih firmi da naroka gomile storage-a, gomile nekih servera, to će tamo da ode u neki data centar, to će se potpisati kao acceptance i to je to. Nastavit će svako ministarstvo da ima neku svoju, da prostite, šupu za servere i to će biti državni cloud. Znači, na ovom mestu kao RSNOG postoji sigurno dovoljno pametnih ljudi koji mogu da naprave, kako se kaže, jednu inicijativu, da se napravi edukacija, da razmislimo o tome kako možemo da napravimo neko poverenje između krajnjih korisnika, javnog sektora i svih ostalih koji jesu krajnji korisnici cloud usluga i da podignemo neki nivo razumevanja u svemu tome. I neka krajnja poruka, da stanemo u slobodnih 15 minuta i malo jače, hajde da napravimo naš cloud. Hvala vam. Hvala puno, Bole. Pitanja? Aha. Da li postoji... Samo malo, zbog streama. Čekaj, kažeš u mikrofon. Hvala. Šta predstavlja tehnološku osnovu za federaciju Clouda? Da li ona postoji ili se podrazumeva ili će biti razvijena? Pa postoji. U suštini, cijela ta priča, tehnološka priča na nivou OpenStacka je prilično rešena, postoje drugi vendori, recimo Cisco koji vidi svoju budućnost u tim hibridnim cloudima i povezivanjima raznorodnih clouda. U principu, tehnika tu nije ograničavajući faktor. Postoji mnogo načina, cloud federacija ne znači tesno povezivanje različitih clouda, to je više jedan, onako kažemo, poslovno-politički moment nego što je strogo tehnički. Ok, još pitanja? Tamo imaš. Aha. Samo malo. Bili smo pre par nedelja svedoci da je Comtrade ušao, ajde da kažemo, zajednički cloud zajedno sa CERN-om. Kada pričamo o našem cloudu, je to naš cloud kao izolovan od svetskih ili opet neka federacija, otprilike, ajde da pitamo za predviđanje za budućnost, šta se očekuje? Šta je tačno Comtrade uradio, ne znam. Vidao sam kao i većina vesna negde, tako da šta je stvarno ispod toga, ne znam, CERN jeste ogroman konzumer ogromne količine cloud resursa. Oni se, ja mislim, vide i kao najveći korisnik ove Deutsche Börsenog cloud exchange-a. Oni imaju potrebe u nekim trenucima za ogromnim computing powerom i tada kroz razne federacije to rade. Oni su, CERN je i najviše kontribuirao u OpenStack community kroz Keystone projekat sa baš IBM-om i Rackspace-om, tako da verovatno CERN traži načine kako će u budućnosti obezbedi dovoljno resursa za svoj rad. Dobar dan, Dušan Pančevac, Planet. Pitanje je da su, u stvari na konstataciju, da su naši podaci bezbedni kod nas. Mislim, svedoci smo dugogodišnje nelojalne konkurencije u tržištu interneta između domaćih firmi. Ko bi mogao da garantuje da su naši podaci stvarno bezbedni ovde kod nas? Koji zakon bi to moglo ili telo da reguliše? Da li bi RSNOG pokrenuo tu inicijativu ili neko drugi? Da bi nam stvarno ubedio da su naši podaci bezbedni kod konkurentske kompanije, recimo ako oni imaju resurse u tom trenutku?
Pa, mislim, mogu da ti odgovorim na dva načina. Jedno kontrapitanje, šta ti garantuje da su podaci kod, ne znam, Amazona sigurni i bezbedni. S druge strane, to jeste dobro pitanje i verovatno cela priča o nekakvom cloud podizanju nivoa svesti kod nas jeste i neki sporazumevanje oko nekog nivoa standarda u smislu bezbednosti podataka, bezbednostnih procedura, information security i svega onog što sa stanovišta procedura i politike može da obezbedi bezbednost podataka. Da li postoji mogućnost da momci u crnom sa kapicama na glavi uđu u data centar i odnesu malo storage-a, ne bili videli tvoje mailove? Verovatno postoji, ali još uvek se nije desilo. Samo još jedna rečenica, ta konstatacija zašto bi bili sigurni u kompanijama koje zarađuju milijarde dolara, kojima je svejedno naše malo tržište, verovatno bi imali bolju zaštitu na našem tržištu gde se za mnogo manje para mogu veći štete napraviti. Pa dobro, ja mislim da onda svi prestanemo da koristimo domaći paradajz i počnemo bar bugarski da unosimo, jer bugarsko veće tržište paradajza sigurno ga pravi bolje nego mi. Hvala. Ok, hvala puno, Bole. Imamo još jedno pitanje. Pa nemamo vremena, nažalost, ja se izvinjam. Uj, sad imamo vremena. Sad mora. Sad dva, Jelena. Za ovo imamo, samo mora da bude ultra brzo i kratko. Dobro. Jelena Sandić, Uprava za zajedničke poslove. Moje pitanje je šta konkretno očekujete od akcija da država pomogne ovakvoj nekoj ideji? Moja lična, ono što se kaže, političko ubeđenja su takva da ja ne očekujem od države ništa. Bolje da nam ne smeta nego da nam pomaže. Ne mislim čak na srpsku državu, mislim da bilo koja država treba da se bavi kreiranjem pravila i okruženja, ne da direktno utiče niti finansira takve projekte, ali država može da odgovarajućom zakonskom regulativom i razvojem u tom pravcu zapravo iskreira kvalitetne uslove, pa da se ovaj kolege kao što je Dula iz Pančeva ne sekiraju da li će se desiti ovo ili ono. Znači u tom nekom smislu pravila igre, enforsovanje tih pravila, država ima veliku odgovornost, definitivno.